tamo prošli u Kuzmi. Jebam ti, boga i gaj tako. E, a ti mi se da ću utrati ni neka. Ne može biti. E, a Branko pukao pa danas... Ja kažem, žile. Da ću ja vikati, žile. Pa ne, to ne treba ti pukao bez veze uvijek. Branko! Branko! Rađe, neki dupi krivi peto je. Puši kako je. Evo jednu krivu. Ja bi ga krstio sada je. Nemoj, slikati. Digo sam pijel, ovo je dobro. Ajde, da nastavljamo pitanje. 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 Ajde, da nastavljamo pitanje.